Tu se otvara dilema. Mene su zvali da dođem tamo. Komšije bili su ljuti, danas će ići i u inspekciju i u gradsku upravu i u okrug. Oni smatraju da je to po njima nedozvoljivo da se to tamo radi, s obzirom da postoje stočna groblja, s obzirom da su Krupčanci i Zvorci podigli glas prošli put, da nisu dozvolili, čak su i svinje uginule kopane pa su terane u ćupriju. Imajući u vidu sve to, sad vi niste inspektor, ali ste neko ko se razume u problematiku. Da, ovde je sasvim drugčija situacija u odnosu na Krupac Izvor. Tamo nismo imali zarazu, znači nije bilo bolesnih svinja u Krupci Izvoru, Pog tako da je toliko mnogo... gore, Izvorci nisu dozvolili i Krupčanci. Ovde su i zaražene. I zaraženih, znači, postupa se po posebnom zakonu o veterinarstvu i sigurno bolje rešenja nije bilo. Znači, treba što pre, u najkraćem roku, izvršiti eutanaziju i ukloniti svinje bez transporta. Znači, i najbolje rješenje. Znači, to su posebni uslovi. Kad se pojavi opasna zarazna bolest, postupa se po posebnom zakonu. Znači, najbolje je i najbrže je završiti ovo ovako kako je završeno. Vi smatrate da je to u redu ili da nije bilo boljeg rešenja? Pa da je bilo stočno groblje ovde u Pirotu, možda bi se drugčije postupilo, znači, ali ja nisam nadležan da odlučujem o tomu, Tako znači, je. Međutim, ja ću vas ali pitati po meni je ovo najbolje rešenje u koje sam mogu u tom trenutku preduzeti. od svih loših rešenja ovo je bilo najbolje rešenje. Da, svakako. Da. Oni su mi pokazali gore u Belavi da postoji mesto gde se odlaže smeće i pitali su se, to je 500 metara, možda ne i toliko. Rizik je da se vrši transport uginulih svinja, uvek postoji opasnost da se Dobro, postoje proširi specijalna umor. vozila. Postoje, znači, da li je prilikom, da li mogu ta specijalni tim uslovima, da li su mogli da dođu na samoj farmi, da li bi bilo baš toliko bezbedno. Po meni ipak ovo, znači, najbolje rešenje. A šta ako se razlaže sve to, ako se zarazi biljni, Za to životinski ima, svet? znači, ljudi koji o tom odlučuju, ekolozi o tome, znači, to nije To moj mogu više posao. da kažu nego vi. Da, znači. Dobro, šta je sad vaš zadatak dalje? Znači, mi smo danas krenuli, znači, u redovan obilazak, znači, svakog meseca obilazimo sva gazdinstva u opštini Pirot. Znači, prošlog meseca smo obišli 711 gazdinstva, sada sigurno bit će u manjem broju, jer dosta gazdinstva su poklali svinje ili prasad. Znači, obilazimo, pratimo zdravstveno stanje, ako među vremenu ima novorođenih prasadi, obeležavamo i pratimo zdravstveno stanje. Do kraja meseca obićemo, znači, sva gazdinstva koja čuvaju svinje. Napominjem da je promet svinja zabranjen i ne da apelujem, nego u porešenju stoji da ljudi ne smeju da kupuju i da prodaju prasad. To je na osnovu onog rešenja o kojem smo govorili. Da, od Međutim, 20. februara. to rešenje je važilo 45 dana, odnosno 40 dana. Protok vremena postoji. Šta sad od trenutka od petka? Je se to Da, produžava ili... menja se, znači, u rešenju stoji, znači, od poslednjih slučaja zaraze, pošto imamo poslednji slučaj ovaj od prošle nedelje, znači, računa se 45 dana od prošle nedelje. Ponovo se Da, produžava a od prošle to nedelje. u zaraženom području, a u ugroženom je 40 dana.